kako si, što radite? Evo mene opet u istom izdanju sa vama, svaki dan Đankoslava je tu. E ovako, pošto sam dobila, sad opet ono isto se, što sam malo pre, zaista bilo je komentara za moju novu frizurcu, pa evo da vam kažem, u suštini, da vam ispričam kako je to sve krenulo. Dakle, ja sam, pošto sam dugo već imala kosu kakvu jesam, dakle nisam je farbala, samo sam se šišala, čak sam se sama šišala kao što znate, jer jednostavno mi je više postalo sve jedno, jednostavno sam toliko prihvatila sebe da sam sebi lijepa kako god. Dakle, imam osjećaj da sam ispala ljubičasta, da bi rekla lijepa su. Jer zaista, kada volite sebe, kada prihvatite sebe, zaista sve vam nekako odgovara. E tako sam bila i sa ovom bojom, rekla sam kada sam trebala da se ofarbam, što god da ispadne, bit će okej, jer se sviđam sama sebi. Naravno, nisam rekla da ću biti plava, odmah da kažem, iako na onom videu na TikToku koji sam izbacila, dosta komentara sam dobila, vrat se u plavo. Da bih bila plava, znamo svi kako plava boja funkcioniše, dakle potrebno je da se izvlači ili pramenovi ili... ili blanš, ili kako to već ide, jel, kako se već dobije plava boja. I ona je onako dosta i nezahvalna i dosta šteti i kosu i slično. Tako da ja nisam htjela, ali sam htjela neku promjenu. Ja sam već razmišljala prije nego što ću objaviti onaj video na TikToku kada mi je... Opet me preknuo gospodin dotični i ja opet ne znam dok sam došla. Dakle, prije nego što ću uopće objaviti video, meni je padalo na pamet da odim da se možda ofarbam. Nisam znala koju ću boju, znala sam da ću kako god uzeti plavu i da hoću nešto da mi je svjetlije. Dakle, ne da budem plava, ne pramene me da izlačim, ali kao da se ofarbam pa kako god da ispadne. Tako mi je već bila ideja u glavi. I onda sam se kanala, hajde, hoću li neću, ali nikako. I prolazili su dani, mjeseci, prošlo je. Znači, ovo vidite, prošlo je vrijeme. I dolazim komentar na TikToku, jesi li se farbala, ja sam objavila taj video i bilo je dosta komentara, vrat se u plavo. S tim da sam ja već prethodno razmišljala da bi se možda ofarbala, konta, možda reko ne bilo loše, da odim da kupim farbu i da probam sama da se ofarbam, kao da napravim neki video zanimljiv. Dakle, ono da se družimo, ja upalim kameru, farbam se i tako zezamo se. To mi je onako super, to volim, kao ono da se zezam. I da, to sam ja imala na umu. I hajde, ja sam jedan dan otišla bez veze do Sofije, znači čak nisam ni u CMD, nego u Sof sam otišla. I rekao da vidim, hajde, rekao da nešto pokupim, tamo rekao da vidim koji imaju farbe. Ja sam sad otišla, jel, stala sam tamo gdje su, otišla sam pokupala sve što je bilo potrebno, i stala sam gdje su farbe i sad gledam, znači ima jedno 5 nijansi samo plavije boje. Ovo rekao, baš dragi, koju da izaberem, znači koju sad plavu tu da ja izaberem, znači ima neka, ne znam, natural blonde, ashy blonde, ne znam, dark blonde, ova blonde, znate, milion blonde. Kontam, ako uzmem natural blonde, rekao, možda mi neće biti natural. Kontam, rekao, uzet ću ashy, to je kao ono na sivo, pa rekao, možda ću ako ispati nešto sivkasto. Znači, na sivkasto, gdje šta ima. To sam pomisla, iskreno. Vidjela sam, imaju još neke od palete i od Garnier. Ja sam uzela od Garnier, ne sjećam se, tačno cijena je bila oko nekih 6-7 maraka. Hajde, uzet ću dvije. Onda sam došla kući, napravila sam ono kao haul za TikTok, tu sam predstavila da ću se farbat i naravno ja sam ostala te farbe. Hajde, ako jedan dan kad budem raspoložena, kad mi se poklopi situacija, kad možda i na zaspi, šta ja znam, pošto znam koliki je to proces svega toga, rekao da se ja ofarbam. Prošla je jedna sedmica, druga sedmica, ja još uvijek nisam ofarbala, meni dolazi vamo komentar kad će se farbati. Hajde, rekao, mogla sam jednostavno otići kod žene da me ofarba, zato što nikako da mi se uklopi da možda i da mi mama bude tu, pa možda i da mi pomogne, jer ne znam u što se upuštam, razumijete, dakle, kako će to sve ispast, da li ću uopšte stići da mi se jedna boja, kontam, rekao, ako vamo budem spora, možda će mi ovdje drugačije primiti nego ovamo, razumijete. Naravno, morala bi da i vidim kako se farba, da nađem neki video i šta ti ja znam. To je sve čitava komplikacija. Ma hajde, rekao, mogla sam se jednostavno na ručsko ženi. I tamo je rekao, kad me ofarba, da me ošiša malo, jel, da mi skrati. Pošto ja, kada sam se posljednji put šišala, sve je to super, ali ovamo nazad mi je bukvalno ovako išla kosa. Znači, nije mi ovako išla, nego mi je ovako išla. Zato što sam se sa gumcama šišala, pa rekao da mi žena izravna to.
E sad vam ispričam taj moment. Dolazi, dakle, subota. To je, dakle, prijavat... Dakle, danas je ponedjeljak. Evo, meni je već treći dan ove moje kosije. Dakle, ja sam u subotu se farbala. To jeste petak. Ja već kontam, reko, mogla sam, reko, sutra, reko, da se ofarbam. Sad, da mi je da mamu zamolim da mi pričuva i da odim na miru da se ofarbam, jer ne znam, nisam nikad bila kod frizera s Inom sama. Reko, ne znam hoće li me slušat, pošto Ina inače je znala biti jako dosadna, jako nemirna, plačljiva, plašljiva, svašta. I ono, ne znam kako će reagovat. Hajde, reko, da ja organizujem mamu. Da. Ujutro, sad ja mami javljam u petak na večer, reko, molim te, pošto mi je taj frizerski salon preko puta, znači odšla sam kod ove tete koja me komšinca, tu preko puta je frizerski salon, reko, mama, reko, ako ti reko, ujutro dođeš, vidjet ćemo da li će biti ikoga, ako nikog ne bude, ja reko, odah odmah da se farbam, ti reko, čuvaj Einu, budite tu negdje u blizini. Dakle, to je bio plan. Mama dolazi ujutro, jel, subota je, dakle, slobodna je, žena ne radi, što opće se subotom tako ujutro viđamo kod mene. Ja pogledam kroz prozor, dole vidim puno kod ove tete. I to žena došla na farbanje. Dakle, ima, vidim čovjeka radi i dolazi žena na farbanje. Dakle, farba je, vidim da je farba. Joj, reko, ova neće, reko, sad završi Boga pita. Hajde, nema veze. A ja sam sad sve nekako na iglama. Sve da mi je nešto da to... Znači, nisam se ne naručila, nego da mi je samo da upadnem, razumijete? Da sve poklopim. Jer bojim se, ako se naručim, recimo, u 12, hoće li mjena zaspati, neće li, hoće li se... Znači, sve sam nekakva da Bog sačuva. Ne znam iz kojeg razloga, ali valjda zato što nikad nisam išla na farbanje s djetetom. Ili da je ostavim, razumijete? A da nisam tu negdje u blizini. Uglavnom, dolazi moja mama i ona je pitala ovu tijetu, pošto je jel prolazila pored njenog salona, tijeta je rekla, evo, visite ova kartica, nazovite vi mene, negdje oko 11:30. Dobro, mama je došla, sad je već 11 sati, ja sam već nazvala tijetu. Halo, reko, ona, halo, jel, reko, ja malo prije, reko, mama je bila, reko, imala, reko, sad prostora, kaže ona, Boga mi kaže, imam ti tek u 11:30. Kontam, reku, 11:30, neću moći, zato što muž radi do 2, u 2 odmah idemo negdje, od 2:15 već idemo, ja se neću stići ofarbat, a ako s kojim slučajem budem u salonu, a on je već došao, kontam, nabit će pritisak, jer reći će, imaš cijelu sedmicu, imaš cijelu jutro i ti si našla se farbaš baš kad sam ja došao, kao što i obično bude tako moment, stvarno, znači slobodna sam po 100 sati dnevno i ono baš kad on treba nešto, ja sam baš došla se farbam. I kontam, reku, nježan se to desi ta situacija. Ja njoj kažem, reko, hajte, reko, vi mene sutra onda, reko, naručite. Hoćeš 11:30, hoću. Meni je termin bio u nedjelju 11:30. Ja sam odšla s Inom, prošetala sam. Odšla smo malo, jel, mama, Ina i ja, malo do parkića, vamo tamo. Već je 11:30. Ja, reko, hajde kod da nazovem muža, reko, da vidim da li ćemo odmah ići, a možda će on imati posla, pošto uopšte se zna desi da poslije posla ima posla. Pa reko, što reko ne bi iskoristila? Ja ga nazovem, kaže on, ma imam, kaže, previše posla. Može, reko, odlično. Međutim, mojoj mamine nešto iskrslo, nije mogla čuvati Einu. Oda ja, reko, sama, zajebiti to. Oda, reko, da ja, kad sam se vraćala, reko, oda do salona, vidjet ću, ako, reko, kojim slučajem bude, reko, slobodno, ja, reko, oda da se ofarbam. Uglavnom, ja dolazim tu, vidim ta teta sjedi van, pošto pored ima kafić, sjedi u kafiću. Ja, reko, odlično, vidim, nema nikoga. Mogu, reko, ja, može, hajde, super, odi, reko, samo do kuće. Odijem do kuće, brzo uzmem farbe, vratim se, pare, naravno, vratim se. Stvarno, žena uzela da me farba, super smo se ispričale, pravo, fina teta. Uglavnom, krenula da me farba i hajde sad. Ja njoj govorim, reko, nek ispadne kako god hoće, dakle, vi meni stavite farbu, dakle, ja nemam sad ono kao želim ovako, želim onako, dakle, to što je, to mi je moja prirodna boja, takva je farba, kako ispadne, bit će okej. Okay. Hajde, ništa, žena, normalno, stvarno, no. Jel. Ja sam sjela, ona je, i sad ona je meni nanijela farbu, ja sjedim, ako gledam se ugledalo, ljudi moji, vidim ja ono nekako ko naranđasto, znači, ide već na tu neku boju, vidim, prelazi. Hajde, reko, bit će kako će biti. Znaš, sapra ona meni, kad mi je saprala, znači baš mi je dobro bilo kad mi je prala kosu, sapra ona meni ono, kao da mi je skinula, znači 6 kila tereta s kosi, tako sam se ošćala, kako valjda se ono sve stjeglo, 2 farbe sam iskoristila, kad mi je saprala, kaže ona meni, ovako njen bio komentar,
Bit će ti dobro, malo će ti možda biti neobično na početku, ali vidjet ćeš, bit će super kad se osuši. Pa rekao, šta je sad ovo, kakva je to boja? Brate, ja dolazim, znači, žuto, naranđasto, ne znam, ono, skroz ne sviđam se. Znači, iskreno, napravo nije se dopalo tako kada sam se pogledala u ogledalo, bez šminke sam bila. Šta je rekao ovo, ženo? A je rekao, sigurno neće biti loše kasnije, ono, kad već se isfenira, šta ja znam. Uglavnom, za frizuru nisam znala kako ću, ja sam joj rekla, rekao, pošto meni inače ovako kako jeste, bila mi je sva ravna, samo sam joj rekla da mi uradi kao ove šiškice, vidite. Rekla sam joj kao da mi uradi, bukvalno super mi je. Evo vidite, sad ću vam pokazati kada, ponijela sam i četku. Sad ću vam pokazati, dakle, kada mi je ovako ovdje razdjeljak, sviđa mi se ovo kako mi je uradila ove šiškice skroz. Evo vidite, ona je meni već masna. Evo ovako, sam da vam pokažem. Ovo mi se baš sviđa ovdje kako mi ove šiškice uradila, jer vidite, na primjer, kada ja ovako zavežem ili nešto, dobijem, na primjer, ovo ovdje, kao repovi. Tako da sam ja bukvalno, dok mi je bila farba na kosi, ja sam samo, znači nisam uopšte znala kako želim frizuru, samo sam ušla na Pinterest i ukucala sam middle hair hairstyles, tako nešto sam ukucala kao, i vidim, izađe mi prva ovako kao ravna duovde i kao ima kao ovako šiškice, ovako su bile, kao isfenirane, ovako. E, reko, mogla bi reko ovako, reko da mi onaj, da me ošičaš. Kao žena, može, nema problema. Tako da onaj, kada me uzijela da me šiša, stvarno, samo mi uzijela ovako ovdje iz ove šiške, samo ovako nešto zzzzzzzzz, dobila sam ovo. Tako da mi se ovo stvarno sviđa, kad mi je bilo ono isfenirano, bilo je mnogo ljepše. Dobila sam kao taj neki oblik, a vam mi je kao ravno, ono, normalno. Tako da super mi je što se tiče frizurce ekstra. Ja inače volim to ovako da stavim. E, vidite. To. Dobijete ovo. Tako da, tako me za sekundu me bukvalno, znači, ošišala, smiješno. Ovaj, i kako me je već fenirala, već sviđa mi se boja. Dakle, već mi boja dolazi do izražaja i stvarno je okej. Okay. Kako sam se osjećala? Osjećala sam se da kada se pogledam prvi, ovako, kada ne gledam u sebe, pa kada se pogledam, ono, ne sviđa mi se. Ali onda kada se nastavim gledat, sve dok se gledam, više i više mi se sviđa. Tako da nekako čudno je bilo. Ne mogu reći sad kada sam se ofarbala, wow, ekstra, to je boja, ekstra. Ne, ali kada sam, ono, tokom gledanja, kao dopadalo mi se. Ovaj, znači, bukvalno tako. Ništa, hajde, ona mene završila, govori, kaže, ma super ti je bojica, baš se lijepo ispala kao boja meda, ma ja rekao, fino je, stvarno nekako na momenti kaže vam, sviđam se, u drugom se onako ne sviđa, u drugom momentu sam joj rekla, znam, rekao, ja treku dolazim već ako za dvije sedmice da me prefarbaš, znači tako sam joj rekla. Uglavnom, hajde, ja izlazim van, govori na meni, ju, kaže, sve ti je još bolje kad si vani, stvarno jeste, kada sam na svijetu nekako bolja mi je kosa, ne znam, bolja je boja, stvarno jeste. Dođem kući. Pogledam se u ogledalo, skroz sam čudna sebi, znači, bila na jednom ogledalu. Kad odim na drugo ogledalo, sviđam se. Kad odim na treće ogledalo, ne sviđam se. Nekako takva sam bila. Uzmijem, našminkam se. E, čim sam se našminkala, svidjela mi se. Dakle, na svakom ogledalo. Eto, znači, što vam je čudno nekako to. Dakle, kada sam stavila šminku, kada sam namazala usta, skroz sam nekako drugačija bila i stvarno mi se dopalo. Snimila sam i TikTok, vidjeli ste. Tako da u suštini dopala mi se, tek tad kada sam se našminkala, dopala mi se moja boja. I naravno sve dok sam bila ja našminkana, ja ne znam gdje smo mi išli, da, odšli smo i do familije neke malo dobiđemo, uglavnom sve mi se sviđalo. Dakle, kad se pogledam na ogledalo, super, ono ekstra, sviđa mi se. Dolazim na večer kući, skidam šminku i bukvalno sam kosu zavijezala ovako, zalizala i skinula sam šminku. Ja kada sam skinula šminku, bila sam toliko nekako blijeda. Vada ona plava ta kosa čudna, svijetla, još ja nekako isto bolesna, takva sam bila. Znači, uopšte mi se nije dopalo. Dobro, kontam, hajde, ako morat ću se šminkat. Dok recimo sa svojom sveđom kosom, da li kad sam sa šminkom ili bez šminke, uvijek sam sebi lijepa, da kažem. Ovako sam nekako bila kao ispijena. Dopisujem se na večer s drugaricom, gledam se na Snapchat, nekakva sam skoro žuta, kao da nemam, kao da sam čelava, brate. Ono, kako mi je žuto svjetlo, žuto mi zidovi, znači sva sam nekako čudna. Hajde, reko, dobro je. Dolazi jutro ujutro.
Naravno, našminkam se, opet mi se sviđa kakva sam. Tad me mama vidjela prvi put. Znam, mama je bila u fazonu, njena reakcija, pa lijepo ti je, fino ti je, pa lijepa, baš je lijepa boja. I onda ja njoj govorim, rekao, ali rekao, kad sam bešminka, rekao, nekako sam bolesna. Ma ja, kaže, zato bolje, vidiš, kaj bolje da sam isfarbala. Tvoja prirodna je najljepša. Dobro, rekao, mama, znam, rekao da je prirodna najljepša, rekao, hoću malo promjeni, hoću nešto u životu, razumiješ, ono malo drugačije. Tako da, eto, to je ta neka moja priča sa mojom kosom. Eto, sad sam vam ispričala bukvalno u danima kako se dešavalo. U suštini, sa šminkom mi se sviđa, a kad skinjem šminku ne sviđa mi se. Imat ćete priliku da me vidite bez šminke, pošto sam snimala video dok čistim kuću bez šminke, sam sa ovom novom bojicom, tako da ćete vidjeti. Što se tiče daljnjeg farbanja, da li se farbat, nemam pojma. Da, i sad, evo na primjer sad mi se sviđa. Sad mi se iskreno evo sviđa, ovdje kad se vidim, baš mi se sviđa kako izgleda. Jo, kako mi udarilo ovo svjetlo u oči. Baš mi se nekako sad sviđa. Evo, na ovom svjetlu mi je ekstra. Sviđa mi se i frizura, sviđa mi se i sve. Tako da ovaj nekako čudna je ta ženska glava. Čudna skroz. U nekim momentima vam je super, u drugom momentu ono kao bez veze. Što se tiče same frizurce, kao frizurce ekstra mi je, nije moglo bolje. Znači super mi je ovako ova dužina. Na ovu dužinu se vjerojatno šiša sljedećih godina. Neću puštati već u kosu, mislim, ne znam, nemam pojma, ali ovako ću se šišati. Sad, da li ću šta promijeniti, da li ću, ne znam, šiškice, ovano, nemam pojma, ali ovako mi je najbolja frizurca, najlakša za održavanje. Što se tiče sad njege neke, ja ću dalje prati sa Wash & Go šamponom, samo što sad imam regeneratore koje nisam koristila. Imamo Delsev neki regenerator, onda imamo onu Oro terapiju, isto kao neko ulje, to ću da probam, ne stavim da vidim kako će izgledati. Ona je meni bukvalno samo oprala kosu i stavila mi neki svoj regenerator ili neku ulja, nemam pojma, ali tako je fina kosa i mekana, baš je fina, dakle uopšte se ne ošća da je oštećena niti bilo šta, dok recimo da sam uradila te pramenove i to, što naravno ne mogu se zakljeti da neću, ali ne želim stvarno, sad bi samo ovako nosila. Vjerojatno bi tad ne bi bila takva, ali stvarno se ne ošća ni malo oštećeno, stvarno je super. Eto, što se tiče boje, evo ovu sam dakle koristila, ovu sam kupila boju, tu ću staviti sliku. Ako već da sad nisam rekla koja je boja, ta je u pitanju. I kako sam dobila ovu boju, pa jednostavno. Dakle, dobila sam komentara kako sam dobila ovu boju, kao da je ne znam šta. Pa jednostavno, moja boja je smeđa, nanijela sam tu boju i dobila sam jednostavno ovu nakon nekih možda 40 minuta držanja. Ne znam koliko sam držala u stvari boju. Eto, to je bila moja priča kako sam se ofarbala, kako sam došla uopšte na ideju. U suštini taj termin od nedjelju pola 11 je propao jer sam ja bukvalno došla ženi nenajavljena i žena me naravno primila da me ofarba. I nekako sam bila sretna, iskreno sretna sam. Iako, ne mogu vam pisati, znači iako u momentu kad se pogledam na nekom ogledalo mi se kao ne sviđa boja, ali sam sretna što sam ofarbana. Nekako ono, radujem se da se vidim. Jer kažem vam, kada sam našminkana ekstra, ali kad nemam šminku, nekako sam blijeda i spijena. Ne znam. Naravno, ovo će se još i saprati, promijenit će se ova boja već vjerovatno u 10 nijansi kroz koji mjesec. Tako da, i dok moja krene izrastati, što ja znam. Podijeljena su mišljenja, neki su ono kao kad me vidi, wow, super, ekstra ti je, neki su ono kao, pa, znaš, ono, nije ti nešto, bolja ti je tvoja prirodna. Meni je jasno, naravno, bolja je možda prirodna, možda je, jest, nemam pojma, ali meni je bila potrebna malo promjena, razumijete? Tako da, iskroz mi je okej sad ova nijansa. sad mi je okej, vidjet ćemo kad odim na drugo ogledalo, možda mi neće biti okej. Tako da, sretna sam nekako sad što sam napravila neku promjenu. Ono, nekako čovjek se osjeća ljepše, ono, imaš veći motiv da se kao središ i dotiraš, zato što kao imaš novu boju na sebi. Eto, to je bilo to što se tiče mog farbanja i moje promjene. Vidimo se, moji dragi ljudi, u nekom sljedećem videu. Nemojte puno štetiti svoju kosu, nemojte puno farsirati. Stvarno ne znam što bi vam rekla, radite ono što želite, što volite. Mislim, nekako potrebno je da čovjek isprobava nove stvari. Stvarno jeste. Naravno, ne treba ići sad u krajnosti, sad ne znam koliko farbi na sebe stavlja pa da vam opadne kosa, ali ili da izgubi na svojoj izdržljivosti, ali treba nekad promijeniti, treba nekad biti malo ono... Jer jednostavno ošćate se bolje i ljepše kad promijenite neku
neku stvar na sebi, pa makar to bilo i da se ofarbate. Znate kako ono žene kad odu, kad raskinu, ne znam, ja kad žele neku novu etapu u svom životu, onda kao ono ofarbaju se, ili ne znam šta urade. To bi bilo to što se tiče ovog videa. E da, za kraj želim da pozdravim dvije djevojčice. Jo ljudi, ja sad ako se sjetim, Ramela Meseljević i Ramela Meseljević i Nikolina Ribić, čini mi se. Moraš da provjerim. Nikolina Ribić i Ramela Meseljević. Generalno, želim svima da se zahvalim. Hvala vam puno svima što mi ostavljate divne komentare. Hvala vam zaista od srca. Zaista mnogo znači. To sam možda još puno puta rekla, ali reći ću još puno puta. Zaista znači svaki komentar. Ima tu naravno još djevojčica koje me podržavaju. Ne znam, Larisa Karić, Leila, Sheila. Kono još ima Zlata, naravno nisu djevojčice, tu su neke su žene među njima koji mi ostavljate česte komentare, ne mogu sve se sjeti, ima, eto vidiš, sad, glupo mi je, neki sam nabrojala, ali neki nisam, najradije bi sve da vas nabrojim, ali evo ovo su neka imena koja sam sad ostala u sjećanju, sad sam malo i pod pritiskom, pa ne mogu da se sjetim, ali znam da ima još, žena, curica koji mi ostavljate komentare, hvala vam zaista odšto svima. Eto, ko zna koji put govorim doviđenja i vidimo se u nekom sljedećem videu.